Beograd nekad i sad. Priča o muzici, emocijama, nostalgiji i trajnim vrednostima. Srđan Marijanović piše o svojim doživljajima, i dalje peva, stvara, ali i kaže da je nekada naš grad živeo drugačije. Meni je draži taj nekakav raniji Beograd, ne kažem onaj stari Beograd, no, nego te 70-te, 80-te, što je sasvim logično, jer najlepši deo, recimo, svog života sam ja proživao s tom generacijom, sa rock'n'rollom, sa tim pričama, sa pop-artom, sa kompletnom tom celom volumentom koja je stvarno okupirala celu zemaljsku kuglu u to vreme i naravno da su meni te godine najdraže. I grad mi je naravno najdraži upravo iz te neke vizure. A inače, šta mi se ne sviđa danas? Meni se globalno ne sviđa taj tehnološki munjeviti napredak. Imam utisak da ta tehnologija davi dušu, davi emocije. Brzo se živi i mora se prilagoditi. Ali kako zapravo živimo? Mislim da je taj život koliko toliko sporiji bio pre 10, 15, 20 godina, 30, 40 čak, jel? I da je bilo više vremena za ljude, ljudi su imali više vremena za sebe. Danas, vrlo ću te često sresti devojke koje ti pitaš kao, ja Bože, ti si simpatična, slatka si, ono, imaš dečka? Ona kaže, nemam dečka, šta će mi dečko, ja nemam vremena, imam karijeru, znaš, ja meni jako stalo da to sve završim, ono, nemam vremena za dečka. Znaš, i tako imaš gomilu ljudi koji su u stvari veliki usamljenici, vezani su stravično za tu tehnologiju. Imaš onu, to je već poznata priča, kao dvoje dođu u kafić da popiju piće i onda oba dvoje svo vreme se igraju s telefonom. Imamo se da su ljudi sad daleko plašljivi nego ranije. Daleko im je teže da se otvore. Tako da postoji ta neka, to neko uvlačenje u svoje kućice. Znači, svi su iz tih kućica, tu se osjećaju sigurno podatle po nešto, po neku strelicu izbace, pa ako upali, upali, ako ne upali, nikom ništa. Ali mislim da su daleko usamljeni i pored sve gužve i gungule, da daleko manje emocija isplivava na svetlost dana. Da on negde u svojim srcima su na neki način pomalo možda i tužni i nesretni, jel? Ali to teško priznaju. Međutim, leka mora biti i izlaz moramo pronaći. Ako nam nije dobro, šta činiti? Lek je, ja uvek kažem, ako nekog voliš, pa budi sretan što imaš bilo koga da voliš. Ja sam vrlo često kao klinac bio sretan, mene pitaju kao, čekaj, pa kakva je sad situacija sa ovom devojkom, jel ti nju voliš? Pa ja kažem, naravno da je volim, meni uopšte nije važno da li ona mene voli. Meni je bilo važno da probudim u sebi to da sam ja nekoga zavolao, da ja nekog volim. Meni je onda srce bilo puno. A sad koliko ona mene voli, nikad nisam ni merio. Ali kažem, kad me neko upita za savjet, kao, mislim, ako me neko pita, jel? Šta ti misliš, kako treba danas mlad čovjek se ponaša, ili mlada devojka, ili mlad momak? Ja kažem, volite do koske, znači volite do koske, do zadnjeg miligrama. I nemojte pamtiti vaše veze, vaše ljubavi, vaše emocije, nemojte ih pamtiti po krajevima. Svaki kraj je ružan, pa ja ne znam da li neko zna neki lep kraj. Pa nema lepo kraja, kraj je sam po svojoj konstrukciji ružna stvar. Znači, nemojte reći, ma on je bio kreten, kud sam na njega naišla, ili ona je bila takva i takva, kud sam na nju naleteo. Nego, pamtite te svoje veze po onome što je bilo lepo. I tako ćete imati neki mozaik u duši, jednog dana kad budete tamo na onom odru i oni svi plaču za vama, značite da vam je srce bilo puno, jel? A meni bi bilo najtužnije da jednog dana daleko bilo, ležim na tom odru i da negde dozgo gledam ove sve koji su se skupili, daj Bože da ih bude, jel? I onda da kažem, Bože, okrenem se unutra i kažem, taj život je bio toliko prazan. Ničeg tu nije bilo, ničeg vrednog pamćenja. A u stvari je što da zapamtite, na kraju vam samo i ostanu ta sećanja, ništa drugo. Srđan kaže da sa druge strane tužni momenti i eventualni krahovi mogu da proizvedu dobre stihove, pesme, te tako i sam piše. Predstavlja nam svoju novu knjigu, intrigantnog naslova OK, presvući ću se. Napisao sam roman baš onakav kakav bi ja volio da čitam, a to je thriller, jer mi je to uzbudljivo, na svakoj stranici se nešto dešava. Ne volim opise prirode na 15 strana, ne znam, tako dalje. I to je ta knjiga. Znači, knjiga je stvarno napisana na možda sirov način, pomalo i vulgaran, ima puno erotike. U podnaslovu te knjige stoji, to je thriller u kome je vlažno i klizavo. Ali u svakom slučaju jako dinamična, jako interesantna. Sve ono što čitate u onim crnim hronikama, u ovim tabloidima, dnevnim i tako dalje, to je na neki način ima veze sa ovim stranicama. Tu su splavovi koji gore, ko reketira beogradske ugostitelje, ko je ubio glavnog Dasu. Naravno, tu je i ljubav bez koje se ne može. Znači, devojka koja ima svega 18-19 godina, dolazi iz Smedereva i on koji ima 50 i kusur godina i koji ima puno para, jel? Neminovno je da se oni susretnu. I do samog kraja nećete znati ko je
ubica, ko je glavni lik, kad pročitate tu rečenicu, ok, presvući ću se, onda vam je sve jasno. Preslačenja su razna, a mi bi trebali ostati dostojni, svoji i zadovoljni. To nije uvek lako, većinom je zapravo hrabrost i zato iznova tražimo neki svoj mali ili veliki izlaz. Izlaz je ono što me čini sretnim i što me opušta. Ponekad je to kafana, ponekad je to neka priroda, ponekad je to obala mora, najčešće što jako mnogo volim. Meni je muzika u principu značila sve, naravno, kako god hoćete, i finansijski i emotivno, pre svega naravno emotivno. Ponekad su znali da mi se smeju, ja kažem, ja ponekad uživam kad sam tužan. Ljudi kažu, čekaj bre, pa kako, jesi ti normalan? Pa kažem, jesam, normalan sam, ali ja mogu recimo da budem nesretan i da sednem u svoj auto, da izađem na autoput i da ga vozim 180-200 na sat i da budem strašno tužan, da pustim radio, da nađem nostalgiju i da slušam neke takve note i da mi na neki način bude dobro, jel? Bez obzira što će možda neka suza da se nađe u kraju oka i možda ću čak i da je pustim, da se skotrlja, ali uživam u tom, ajde ružno reći, u manipulaciji emocijama, ali uživam zaista u tim emocijama i mnogo sam sretan kad vidim da to što radim, znači ponekad kod nekoga, ne kažem da su to široke narodne mase, jer ja nisam uopšte tip za široke narodne mase, ali zaista mi je drago kad vidim da to ponekad pogodi tamo gde je ta strelica i usmerena, pa se pojavi još neko ko isto to osetio kao što sam ja osetio i ko ponekad dođe pa mi kaže, evo divno je što si napisao tu pesmu i išao u malog klinca, ja kažem vidim, on se rodio zahvaljujući toj tvojoj pesmi, znaš, i onda mi bude mnogo drago.